3 миля трък. Се прихвати ли? Нищо. Чекай секунду. Пущам лайв. Ева, гадон ди е. Jesam live? Jel ima slike, reci mi, evo mi prikladno PC. Dijevo, koji ti je slike na obješ preko ili u streamu? Ne ima slike. Ne, seri. Crno? Evo ga. Jeli Dijevo? Sad će, crveni zentorni. Molim. Koliki je tebi bitrate onda? Ne znam, 4.5 ja mislim. A koliki ti je ono maksimalni 5-6, jel? 8. Boš. Ja ne znam šta sam radi, da, meni je maksimum 10. Eto, tu si pira i auto. Evo, idem, to je to. I meni je maksimum 10, ja stavio 9, meni je ono... Neću, ja sam moram smanjim na 7.5. Ja sam gotov. Nije jasno. Znaš, confirm, continue i, brate mili, ready to play, znaš, tolerate. Ja sam ready. A mi se auto stresa kod da ima, kod da držač motora otpala. Ko je uzeo te 20? Uroš. Kakav jadno. Da, kuk. Ja sam imao što prašinio. Ajde, Uroše, u pičku materiju. Sad se biješ, koji kurac. Koja ti ima najbrži auto, trkao sam se s njim. Stavio GTA, stavio GTA, vidio. Stavio li GTA na ono bolu. Ne. Pa je najbrži auto, brate, ali i ketchup je stavljen, znači možete stići. Kvec, Diego slepše. Molim. Čekaj me, Kveci, ti mene moraš da pustiš da pobedi. Ma da. Ima li Bob Ridera? Ma jo. Ne znam, jel ima ova, imaš ove tu ide. Ne piše koja ima Bob Ridera. A, končno. Evo, imaš ovo ide. Ovo petu. Kako je spor zentorno, ovaj brz. Dva kruga su. Ne! Ne! Ja gledam krugove bokte i sjebem sebe. Kako se respawnam? Držiš F. Oooo, drugi put, pa šta je ovo? Neće, kako se respawnam? Žurio sam! No moje. Koncentracija. Ja ne mogu u petlju završit, ljudi. Maj. Morao se rispona se treći put već. Loooo. Loooo. Lagano, zentorno. Vamos. Ja, siguran da će se ti sjebati tako da, Diego. Let's go. Mi smo jastrebovi, leti moji sokovi. Ja bi sad trebao da pobedim, ali jebi ga Kveci je stavio dva kruga. Pa da, sad ću i jedan bok to malo. Glupa trka samo da znaš Kveci. A? Neko glupa trka, biro si bolje. Ja možda dobijem mapu prije nešto trka krene, a? Pa znam, okej, kapiram se, ali kaži to. Evo si ih i betonko, samo mi reći te. Nisam betonko, te brate, što pričaš? Guta prašina, brate, najgutao si. Ha, mnogo smo zanimljivi, te bra. Kad mi
se i nabuđe auto i ništa. A hoće custom, a hoće. Ja šta, brate, kakav lik. Hoće to, a šta, ja se ne bunim. Ne znam ko ste, vi tu nešto kenjete. Ja sam zato... Da li ko ne gubi, ne šta? A znaš kako kažu, ko gubi ima pravo da se ljudi. Ja ne shvatam lika te, bra, ja se nisam ništa bunio, normalno čutim igra. Smirite se, brate, on kaže... Smirite se na live, ste, gledaju vas tata i mama. Loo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 o
do pustinje da kreneš. Realno, da. Da stavljaš u život. Djego, brate mili, di si ti? I am first. A lik već ide dolu. Lik je pobedio u najavi. LOL. Da li mogu, Joe? Petlja je katastrofa. Nije petlja, nego ti je loš auto. Zato je Zentorno najjači auto u igrici. Realno. Nego sačekajem, brate, na finišu. Moći, brate, moj. Treba mi za pobedu da otključam transmission. Gdje mi ti sunce ovoga urvaš? Pus, lomio se da boga. Ja evo na volo rajku. Na prvom, ovom krugu. Ne, na drugom krugu. Uroče, pusti me na pobedim, treba mi za... Neću da te pustim. Pa neću te ni ja pustiti, lol, nećeš ni pobediti, koliko si, jadan. Šalim se, ja kočim, kočim. Ono moje. Ono moje. E, ovo betonko dobijedan u p... A gdje ovaj sa automobilom od 2 miliona? Ga, brat, evo... loš mi je. Evo ga, betonko se zabetonirao. DNF, lagano. Ovo sam prošli ja volio raditi, ja sam nemam turbo, ne mogu brzo da idem. Betonko, betonko, 6, 5, 4, 2, 1, DNF! Ovo smiješno, mnogo je smiješno. Nemojte da smijati, izaće! A može ovako sad, kreci, kreci, da bude pravedno da svi imamo ista kola, kapiraš da niko nema... Ne može. Pa, brat, glupo, brate, ovako će god biti poslan uvek. A bo, ja se ne ljutim, brate. A, vi on naviko da budu što. Ajde, brate, enter. A neće sada biram ovo, tjero, stanje... Ajde s motorima, ajde s motorima, ajde s motorima. Nećemo, ajde s motorima. Aha, nećemo, imam nabuđen motor, pa da vas tu malo priču. Ajde ovo, dole. Zato što tu mogu da prčim. Morate birati istu utrku jer će vas staviti van. Je. Ako svako bira različite utrku, otišite u druge lobije. Tako je, kveci nauči debila. Ako valjda oni koji su više izabrali, valjda ta si ide. Nemoj, majmuni. A vi birate svako drugu. Možete da se možete gurati ili ne da se ne možete? Da možemo. Da se možemo. I stavi GTA. Ne još zagrati. A da, to da bi ubio Uroša. Ne Uroša, ali tebe, brate, da bi ubio ono koji ispred mene. Nemoj GTA, brate, pobit ćemo se, kveci, veruj mi, nemoj GTA, veruj mi. GTA stavi, GTA stavi. A da, da bude fora. Ne možeš ni birati. A ne, ja što kveći hoće gledati. Nije, nego zato što su ovo stunt trke debili, nisu one... Nema veze što su stunt. Dobro. Ne, nego ne možeš birati jer su Rockstar napravio te trke, idioti, ne sam ja. Jer custom ovaj ili... Šta ga? Ja sam ovaj custom. Koji sam autozor? Ja sam uzao T20.000 na sebe. Ja sam uzao klasičan T20. Volja sam uzao turizmu. Možeš taj 1000 najviše. Ajde igramo u timovima, to je realnije, 2 na 2. Ajde, ne bude se više. Ovaj jedan je muscle, ovaj drugi... Znaš, kapiraš? Ne. Otkud tebi te 20? Pa to je obič koji dobiješ u to. Obično. Jebe mi ti majku, ja, jesi čuo? Tako je, znamo cijepaj. Brate, oni su se družili proti nas, koje ti samo da ti kažem. Obojica su me napali. Al' koliko su spori da ih stižem, brate.
Izbe mi ovo sunce oči u pičku materiju. Jo, Ziko, ja, pa tebi ne treba sve niko sve da te... A ne, ja te vrame govorim kako mi se... Što si, što si... Otpadljaj. Idem ti život. Kakao slepac. Idemo, kveci, do pobede. Laaa. Ja stižem Uroš, laaa. Gdje nam je betonko? A jo, evo ga Norema Hadejaković pre mene. Evo ga i Diego s njegovim. Ovoj tek sad skaču, koliko ste jadni. Jovo je Igor ako skočko, pogledaj ovo. Igor otpala pola auta i jebate dok je sletao. To je kad je sletao. Sine, koliko bolesna trka. Ne. Pupola, tako je, pao, idemo ljudi. Zakucalo mi. Jebe mi ti. Pa usko je gore, brate. Idemo Jakove, brate moje. Do pobjede, Jakove. Opet ispadam, ovo je prebrza auto. Nemoj, smara ti, što si jadan, brate? Sad će Zigi da izlobi. Aj, čao! Što je slepše, jedan, stiču te. Koliko si jadan, sine. A u Igora si ti debil. Okrenuo se on, krenuo mene da okrenu. Ovaj Diego je jara, rana je obični. Ovaj ima nabuđen full u T20, meni nije nabuđen uopšte Zentorno. Vidi ovo! Alo, sine! U pičku majku, u pičku. Ne! Da, krenuo sam. Jo, ne može da skrene, ali tebe da vidim. Nešto volim slepče, ja. Što sam se sjeo? Da, kveci, prelazi iz četvrtog mjesta u prvo. Bravo, kveci. A? Easy, finish čovječe. A nema biti... Ne razumijem to zmijem. Šta kaže? Ne jasno. Uroše, budi dobar. A jo, ja ću da... Ne, kako? To, hvala brate moj. Znaš ti koliko meni cecka jebati? Šta se dešava, alo? Opet kamenko, betonko. Nice. Dobar game, nešto zezam je zbog streama. Zbog da. Znaš koliko mi koči u pičku mati. I meni nešto ode duo Luja s Kličevcom. Ja ti viš zajeba, i posle se on ljuti. S Kličevca. O, smiješno, mnogo. Evo, Kliciju prva pobjeda. Bile bi sve pobjede. Nije, stunt wall climb. To, stunt wall climb, ovo moje. E, to ćemo, bravo. Ziki, prestani voltati za te motore. Igor. Kad te bude prebacila u motore, e onda ćeš sam se trkat sa drugima. Motor 50 kubika, Igor se napalio, vi čekali. Nije 50, nego 125. Joj, bože. Kaže, kaže, da mu gaz, kaže, vuče ko da je 300 kubika. 5 miliona ljudi. Šta je ovo gledo koji vidi? Kaže da mu gaz, kaže vuče ko da je... Ko je to upalio? Lo, kiko je ovo, kveci. Ne, ja moram da kikam, ne, ti kikaš. Ne, može da kika kad drugi poste. Nema vez, igramo s njima, koji jebe, ajde. Elga kamenko, ovaj betonko. Zig ima šansu da ne bude poslednji. Zig ima šansu da... Još ako je Alik stavio sa GTA ili nešto. A što nismo nešto drugo izabrali, brate, da možemo solo da igramo, ne ovo. Naprimjer motor. Ne možeš, ako ima neki lobby sa više igrača, onda te stavim.
Al ne, ne, razumijem kako ono Muđe i Ćalo ni skinu neke trke navodno i onda samo... Muđe i Ćalo. Pa nije to, ali bolje to da skineš trku i igraš nego... A da, to ti kaže, to ti kaže. Gdje je Diego, gdje da se kladim na Diego, nema i na tebe se kladim. Kladim se na mene, će biti DNF. Ja se kladim na Kvecija. Evo, ja se za kladim na Kvecija. Nema da me nerviraš, lovitiš. Kvecija, kladio sam se na tebe, budeš li me prodao? Pa ja sam se na tebe. Ajo, ja sam prvi. Svi ovo, svi turizmu uzeli. Nisi ti prvi. Ne, nisi. Ja, prvi ja iza mene, lol. Alo, pored mene je Diego. Ajmo, ljudi, igramo timski. Timski, brate. Evo ga, Monster pao. Jo, idemo. Koliko mi koči, brate. Moram s tim dugaci, jebe mi ti sunce. Jedem internet. Nemoj mene udarati. Ja sam i pored tebe. Vidi, idiota. Gdje je bila? Kveći lik, ti si se zabio u mene i gurio mene s strane. Gdje od kilo? Ti i ovaj Diego, gledaj kako, ne znam se ko već debi. Znači lik se zabio u mene, znači testo skrenio, ja, vidio ovdje idiota. Treći, Betonko treći, ide na sobe. Jebam ti majku, Uroše. Ja sam peti. Prvi sam, a nisam prvi. Prvi si od pozadnji seti jedan bez obrazu. E, ovog lika u ovome autu ima da ga ubije. Mrtav je. Ne! Holy shit! Opet sam mislio da je zid od ono. Oh shit! Šta laga? Meni laga najstrašnije, jedbe me stri. Jedan je betonko. Pet su, ne. Nisam pet. Ja sam... Nisi pet, a nisi prvi možda. Ja sam deveti, ljudi. Gledaj ti bolje, mislim si ti prvi. Kao ono sreće. Koji si? Nemam gdje prestić ovog lika, bog te non stop se vozi po zidovima. Koji si ti ovaj kveci? Drugi. Ti Zigi. Sin. Betonko, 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 betonko. Ovo da ih ima prebrz auto. Koji si Zigi? Sin. Bravo, evo, ovaj, mogu sveća padiš. Evo, ja vidim, mi pišem kveć je beton. Ovo je benzin. Ti samo beton spominju, bro. Znaš to je kamenko, eto zato. No, ja, ti si betonko. Ne mogu ga Diego prestići. Daj, nemoj da me zajebaš, izgubit ću 1000 dolara. Pa ne mogu ga prestići kad non stop po zidovima se penjem. Luka streamuje, streamuje. Nemam gdje ga prestići. Vidite Luku, jer secka laji. Iza prednije sam se tijekao. Brate, znaš koliko meni laga igra, brate, najstrašnije. Pojede mi gdje... To je pobjedio. Majk. Ja na kveci! Izokrenio sam se, brate. Ja sam šesti. Koji si ti me? Ja sam, brate, sedmi. Ti peti! Sedmi! Oj, už glu, jebeš mi se. Laže sam sebe. Nije progovorio da se slago. A, stvarno si napara u pičku, ja i ne vidim ovog prvog više. Čuo što vlajko u preventivi iskoristi faster. Da ti trenutku. Ovi, očigledno, flastere nisu imali kad... Pa, vrate, nisu imali potrebe. Nisu. Njegovi... Dio, njegovi su koristili bezbo palicu. Beton koga za beton... Jebe mi ti Lazare. Ovo je predaleko odlično, ne mogu da ti. Brate, nemoj da me zezveš. Lik se nije zabio ni jedno. Maj. Da, brate, on je ispred mene, bok te za 3 checkpoint. Na seru.
I jebem, dobro. Ja režem kutove, sam tako bokta, ali ne stignem ga. Brate, kada ga stignem, onda smo na zidu. Koliko si jadan, Jakove. Ili bolje rečeno, Uroš, što ne promeniš ime, jebate se. To i ti Jakov, jebate. Sine, te učio... Ćale, kako se vozi. Ima ću ti na ano, vidi. Igore, koji si ti me? E, a Uroš ima strah samo da Igor nije ispred njega i ti provalio koji ti. Nijem ja strah, nego ja ne znam, ovo Igor je bilo trku. Igor kače slike na polovnim automobilima. Diego, stigao sam ga. Bravo, bre, kveci. Daj mi pare, molim te. A smo na wall ride-u opet. Najed. Pa ne mogu ga prestići kad se penjem u zid. O, jebem ti, sestru. Sam sad ovdje da se oslovuje. Jebem ti, mate. Ova Igor. Jesi ti uopšte došao do drugog kruga, nisi? Ja, jesam, u drugi krug, onda ga se lažeš. Pređe nam s ovaj... Dok se zabija u mene, Diego! Šta vozi, jebom mu, pa smaku. Brate, on je cheater! Pa cheater, naravno. Zabio sam se u njega, on je mene odbacio. Da kao pička u sebe. Uroš, oduzmeš gaz kad uđeš u krivinu, znaš. Moja distjučim rad je slaba mi vuče. E moj sine. Jedi prašinu za Diego. Mamu ti jebe! E Diego! Mamu ti jebe! Evo ga betonko ga sad betonirao drugu za redom. Gdje betonko? Evo ide ovaj što je AFK pa Igor. Mislim da će ga pobediti ovaj što je AFK, odmijem kar. Neće, gotovo ga cilj. Neće, što njega! Ovo ga cilj na like na prvom grugu, gledaj. Ušao sam, eto, gotovo ušao sam. Eto šta je ovo, ovaj me invite u apartman i sad mi izbacao crno neko. Sad će da te silo je, da ti uzno sve pare. Sad će doći očekaj. Bilo vas izbacao sa utrpe? Ne, bra. Jebe mu Isusa mrtvog. Kako ti uzme pare? Lik me invite u apartman i izbacilo me iz utrke, jebeno. Jebemo Isusa. Samo je vrta, e, idem spavat, nemoj više. Odo. Daj, nemoj biti jadan. Neću, izbacilo me u single player, jebem ti Isusa ovog boga igra. Pa vrati se. Neću. Aj, nemoj biti takav. Jebem ti boga glupo. Koje će izgubio 4000 dolara. Jebe mi se zato, nego mu 10 godina treba dok uđe u jebenu igricu opet. Šta ste očili od trka ovdje? Isuse. A i ti ste left, ali jebika. Pa nema, igrat ćemo drugu pravima, neću da biram odavde. A nije to, nego... Zajeba me što nemam turbo. Kukavica... Ti si samo... Kukavica... Evo me. Mi je učitao ono GTA 1. Jeli, sine, ko ti je dao volan? E, a nije to, ja nijednom nisam udario. Mene je bukvalno niko prestignuo da nemam turbo na auto. To je jedno. Nigde nisam udario. Ja sam samo, u stvari jesam jedan put sam to. Ali dobro, nisu me prestigli. Ili tebi je dugo učitao GTA? Ja se vozim po gradu.
Već će uđi, nemoj jebati. Šta je ovo? Ajoj bože, dobio sam Zig, Zig još očitava pa ti vidi. Ja se krijem od policije. Dobro, namislit ćemo trke da svi mi podjedno kao, to će biti znači. Ovdje, ajde. Jel čuješ? A? Namislit ćemo trke da svi mi podjedno kao. No. To će biti znači. Kveci? Oči. Kakav jadni? A meni poslije kaže. Hoćemo se trkati, kako ljudi. Kako nećeš ja, gleda. Hoću te na šta. Gdje da nabuđem motor kad ja sa cross motorom četvrt. Cebra, pa brži je moj, to možda da provamo trku. Pravim trku. Zašto je moj nabuđen? Pa gdje si ti na mapi, nemate. A ne, leftali smo i svi smo leftali iz te trke. A leftali ste? Čekaj, da, si ti sam, gdje ste sa mnom? Ja sam sam, dođite kod mene, sam sam sebe. A meni još čitao. Kako li vam je srke? Gdje šestice ili? On, ne mogu da li imam kako. A kako da ja pošaljem Uroš u Game Invite? Nisi me prihvatio za prijatelja, liče. Kako da li vam? Ja se uzamo na restartu Migriću. Uroše. Nisi me prihvatio za prijatelja. Pa prihvati. Moram da obavim razgovor. Baš dugo čitao. Ne, vrate, idi, al to je četiri, nema me zajebalo. Nemam pojem. A? Ma ništa, malo ješ. Niš. Ma jel. Gdje s tim? Pa da. Ozmijem. A dobro, mora i to neko. A jevi ga. Da. A dobro, kako je? Ma jora, ma, skinut će tu sve s njim. A? Ma joj. Ma malo će u boju uvijek. Ma bit će dobro.
da se plašiš. Tako je. Pa moram. Da. Evo, već sam ušao u stranu. Šta? Ma, evo, nije ništa. Diego, a koji strku napravio ono? Hoćeš samo sad čekam tebe da uđeš. Kako da izađem odavde? Jes. Al te F4 si retardiran. Neće li on se. Aj, Dios mio! Šta je ovdje? Šta je ovdje crveno? Ne streamuješ, Diego? Da. Evo, meni sad on piše GTA. Ne ti gleda neko? Nemam pojem. Mislim da mi brat gleda. Gdje su gangsteri ovdje? Napao sam ga, one seri. Koji ti gleda brat, mlađi ili stariji? Mlađi. Dića, a? Dića, ajde, seri, molim. Kako ga ti ono vezeš, kako si rekao? Miloš gleda. Ne, kako on ono rekao, kam je talas, tako nešto. Duže, šta ja njima radim? Je znaš, ono već. Idemo da u 5-6, a? Rođenje? Gdje su? Ne rođenje, ne. Od ujavu. Pošalj ga brena spavna ili gdje sad? Sad će igor što nije polako. Nije, ajde seri. Realno, nema da si. Realno, nemoj da ti polomim pičku kad dođem ovaj. Looooo! Da, brate, čuješ. A šta si ti igorao? Ja ga. Ti si odmah sljedeći, looooo! Pa dobro, bitno da nisam prvi. Pobio, slušaj ovo! Pobio sam... A šta je problem? Ču. Šta je ovo? Headshot, 5, rješio sam neku misiju nešto. Znaš šta je problem, Diego? Pa nisam dobio pare. Pa normalno, dobijaš XP. Da, dojaje. Al sam im ukrao, znaš. Ne, bilo bi fora za svaki rank up dobiješ neku sumu novca. Pa sam polomio kičmu. Znači ono što si manji, a što veći više para i to bi duž bilo dobro. Ajme nas trojica neku misiju da uradimo, uzmemo pare neke. Jel možeš ti hajš? Igram sam, a ne igram, jel? Pa kažem nas trojica, operi uši, rekao sam ti već jedno. Bukvalno, brate, šta ti je? Nas trojica si rekao. Pa da. A Igor? Pak nema kveći. Nema kveci još, ne vidim. Sine... Hoću. Znaš što je pička mala. Sad ako te gleda dobiješ samo ban. Jebo samo mat. Je, čekaj da kupim neku kuću. Aj potrošim pare ove malo. Pa kupi onu zgradu gdje sam ja kupio. Koliko para ona? Pa ne, da sam kupio stan od 300.000. A imaš i skuplje za 1.200.000. Downtown. Imam stan od 1.200.000. Ne seri. A ne znam baš da li je 1.200.000, a možda je 1.500.000, ne znam tačno, znam da je 1.000.000 i više. Ja sam uzeo najjeftinije od 358, jer nisam teo trošiti mnogo para. Siromaš. Siromak sam. Pa jeste, mogu sam ja kupim akaunt. Od cheatera. Pa što nisi? Od cheatera i normalno... Divan se. I posle kažem ja imam. Ej, zidioš ko mene na jaktu? Neću.
ti si... Tako. Ti si više nivo, znači ja ne mogu da, da dođem do tebe. Ne možeš ti meni da pariraš. Ja, ja, ne mogu te da pariram. Ja, ja nosim čizme glibnjave, a ti gospodinu, cipele, Louis Vuitton. Kako drugačije? Ti si u onom toweru, je tako? Da, na centru grada. I stavim kačket pa karira. Azel Plaza 335. A što znači? Je to to. A koja je razlika između... Pa razlika u izgledu stana i veličini stana, ništa više. Ujebote. A realno, koji će mi to klijent kad ti tu bukvalno ono, uđeš i izađeš, to je to, mislim, ne znači ti ništa sada... A to ga ne možeš da ga kupuješ mi. A Zige, možeš ti hajs da radiš u tom stanu? Mogu, uradio sam ja već onaj hajs. Imaš hajs za kurumu. Del Perro hajs. I onda kurumu možda kupiš po duplo jeftinijoj ceni. Naprimjer, košta te 800 bez hajsta, a košta te 415.000, koliko već. Bez. O tome se radi. Goodbye. Znači kupim kuću, koji će mi klinac ovaj stan glupi. A, ja sam surošen na serveru, gdje si ti Diego? Penthouse. Ja sam sam na serveru, dođi ti kod mene. Dođi ti kod nas. Brate, sam sam, kapiraš. Jesi mi poslao zahtjev Diego? Jesam, prihvati. Čak da odbijem. Spustim cvaj i stavim fačke kap. Nije mi ništa stavio. Ne seri. Evo, evo, evo. I dođi da vidiš kakav sam auto kupio. Pa dođite kod mene na server, sam sam. Dobar je seri. Nećemo kod tebe na server. Ja sam... Dobra, i čao. Uuu. A što bežiš? Ajde mi reci što bežiš. Doći ispred moje zgrade. Pravim dramu sa Diego. Oh je. Ti sunce, bezobrazno. Bože, gospod, kako sam bolestan. Napadam žene sa sikirom. O, joj, ja sam je nabo. Sedi bre dole, sedi bre dole, sedi bre dole. Igore, dođi, ostani tu, idi ka meni. Gle ovu gospođu. Da vidiš šta sam kupio. Ojoj, sine, odi bre, čiči. Odi čiči da te čičas piči. Pič sam pravo, Igore, sam pravo vidi, sam pravo. Šta je bilo? Šta me gledate? Ujebe mi ti suca. Ona... Sebe, alo? A me neću beži, bre, to. Da ti pokažem ja ovo što imam. Ode ja po Diego da ga provodim. Ajde, dođi brate, ubila me policija. Po kuman da idem. Klao sam žene, e znaš? Šta si radio? Klao žene sa sekerom. E, rekao krao. E, švalerčina je. Šta švalerčina, ja sam psihopata, jeberim. Sad ću ja da dođem s jednom fucu da se dira. Jeeeee! Sve ja jednom mašinom da daći. Jesi čuo, Diego? Molim. Nemo Igor ovu slavicu da si dirao. Koju slavicu? Tvoju. Ne, nema nikakvu slavicu. A Milicu, ipak je Milica. Nije ni Milica. Ma u igrici da je bilo, koliko si glup. E, da Uroše dođe, provjerimo ko je brži sada. A što ti mene udariš, izvini? Što si me udarila? Pičku materiju. O, i vama ću da se najedam, evo se najedam.
brzo to vremo za sakratiš. Mi zajebavaš. Ako ste jadni. Dolaš policija po tebe, Diego. Znam. Dođi, spašavaj me. Ne, mogu, neću da bežem, policija im tu bio pa... Dođi vamo, rekao sam. Nema da putaš, nema iz puta. Stani pored mene, imaš 3 sekunde. Jedna, dve... Nema iz puta, neću dođi po tebe. Jedna, imam rok... Pali metak, dođi po tebe. Pa pali će kad uđe, isti ono se vati. Neću. Evo, ne juri me više. Šta te ne juri su? Bežim im, samo pobeg. Zatvori vrata, jesi na čamcu rođen. Nemoj da me... Zaznam! Što? Znaš što si mi razbio stakla, mentolija. Aj, reci još nešto. Aj, reci još nešto. Šalio sam se. Vidi ovo! Šta? Vidi ovo, joj, skinuo mi... Ko ti skinuo? Ovaj na motor... Juri ga, mamu mu jebe. Novo Grand Rovera mi... Gledaj kakav je... Gdje je taj lik? Evo ga, sad ću ga snimiti. Ovo je dobar, lepi, nema šta. Reći da lepi dobar. U vas dok... Evo, i ovaj! Čekaj. Samo da ga overim, da ga overim. Vidiš kako su amortizeri Foxovi? Pomeri se, eksplodirat će, beži! Debilica, nas opet juri policija. S ti mazga. Lol, kogu sam ja psiho. Evo Zigi, evo Zigija. Idemo kod Zigija. Kuma Zigija. Igore, čekaj nas! Ajde, evo. Gde si Zigonja? Evo! Ti mi sada si brži u meni. Lol, pa brži... Ne, kako sam se spiti. Nisam brži, ti si glup. Ali že se... Nema. O te bra, ajmo i tačno igrati sa njim. Pusti, nemoj ga pucati, ajde. Nemoj ga pucati. Vaš, boli me, ne interesuje. Nemoj... Sad igraš, igrao sam me, boli me. Nemoj, Zigonja. Aha, sad nemoj, jel? Pa on te ubio, nisam ja. Ja kad kažem nemoj, ti... Beži desno, jurit će nas policija. Sad ću ja njega da imam. Najmune! Nemoj, pa stvarno misliš da... Ti stvarno misliš da je auto brže od motora, ti si stvarno smiješ. Ti si glup. Dobro, sad ću vidimo kad ti uništim auto probio. Ajo. Koliko grubio je kako? Bravo, stoji. Beži desno, uroše! A ja bežim, ali su mi slabe kočnice ovdje. Ovo je katastrofa koliko jedan ovaj auto. Šta si rekao? Jadan je auto. Ne. Ne znaš da ne mogu da te ubijem, ne znaš? A znam, zove Lestera, ne sniviraš. Ne. Crvena pa crvena. Nemam Lesterov broj. Mijenio sam telefon. Kako nemaš, što ga nismo morali se kad... Imaš ti, Uroš. Da, nemam para da mu platim. Ti si taj level, imaš pare sve, možeš da uđeš. Al neće, slepa da troši, viš da je jadno. Ne, da pobeći, ja ne treba meni listu. Tako je, nismo mi Zigi. O joj, ovo nam se otvrilo. Ovo je neka zamka. Ovo je zamka 100%. Ne. Nemoj, molim te. Čekaj, mene uroši! Jebi ga, druže! Ne, premrnuo mi se! Pobjegao sam! I ja isto. A moram opet da ih posjetim. See ya, motherfucker! Ha, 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 ha! Pa
ali vas sam ubio, Stafan. Ajoj! Volim uve, ja sam vas ubio. Volim uve, ja sam ubio. A te boli uve, sad si da pita, da zove koje te pita kako da vratim motor. Ne treba, brate, znam već. E, budale, majko. Diego, ovo si sad radi više nikad, ješ čuo? Dobro, mislio sam da je Ziggy. Ja ti zovem kola da dođeš, ti me ubijaš. Izvini, brate, samo mislio sam da je Ziggy. Pa belo nosiš... Da, mi imamo baš slične frizure. Belo nosi te isto, jebem vas. Šta, belo jesi ti slep? Idemo kod kuma Zigonja. Jebem pa, mi ti... Pa, noško! Je, znate šta ćemo da igramo? Zovem vas. Jedan meč. Da. Nećemo. Hoćemo, moramo. To je mnogo zanimljivo. Malo me boli ovaj palac. Kaj li je? Good life. Šta je ovo? Sad ću da vas invajtam. I znate. Igore. Molim. Sad ću ti invajtam. Igor, ajme baci do kola, molim te, molim te. A? Baci me do kola. Gdje ti auto? Evo ga. Čekaj, sad ću da pinam. Što ne mogu da sednem? Možeš. Ne mogu. A... Mogu jedno ovako. Alo, likovi, imaj tamo vas. Da, te brat, ti si retardin, imaj ti mi motor. Ukrao sam Ziggy motor. Znaš kako sam ga skinuo s motora, ovo ti bađio. Dobro, ajde, uđite. Bravo za tebe. Ne možeš me skinuti, da me stignu. Hoćete ući, ajde, nemoj zabavati, ajde ulazite. Dođi Ziggy, dođi pa da, evo ti ozmem, dođi vam. Ajde, uđite. Gdje da uđem? Nema ništa mi nisi najti. Neću ga, da me čez zjebam. Ajde, sačekaj da odigram jedan. Neću deathmatch, odigram trke. Dobro, ajde trke. Diego, reći mi kako se stavlja privatno vozilo. Da ne možeš nikad drugi sebi. Jeli? Ideš M, vehicle i dole ko može ti uđe, imaš. Opcija. A šta stavim? Crew? Ne, staviš no one. I ostavim na tome? Da. Sad jesi išao s motora. Ajde, mi vato vas sam se. Neću podignuo te brate. Trke, brate! Trke. Trke? Da. Jebote. Ali hoći trke sa wall ride-ovima? Da. Smarač. Zamislio te? Da. Jes poslu invite? Čekaj. Ne. Nisam. Poslu sam invite. Nije mi ništa stigao. Sad. Ništa. Sad. Sad je. Tako je, djeco moje. Prihvaćiš. Ali da ima još ista kola. Mhm.
Ja sam sad 40 level. Znači uđemo custom ili svista? Ajmo svista kola, a dajmo da neko izjebe glavu ću nosi. Ali sam već ready. Koji si uzeo? Uzeo sam Zentorn. A ovdje nema Zentor. Ima. Nema. Ima, brate, ja sam sad bio. Aha, dobro, dobro. Jovana, što me ne gledaš na live, nisi lajkovala. Zato što igraš ti, da ne igraš ti, a igra sam na dva. Molim! Jo, kako ste svi izjebali, je, pogledaj ovo. Znači, kako ste svi jadni, bože moj, ako ne. Pomi ga, Zigonja. Nema mene. Kako, no, kako ste jadni, svi ste ovo spravo. Kako ću ti jebati, mater? Nismo mi ja, nego si ti jedan. Kako ću ti jebati, mater, Igore, znaš? Znaš kako sam ga profiš, Igore? Molim. A nije to kum, to je prodaje. To vidio kuma nije. Jebeš tu. Evo ga prvi Zigonja. Prvi je Zigonja, ovo se. I to sa kast... nije kastinovića, ovo. Ja sam ispo. Ko te jebe? A joj, će vas ovdje slovati. Je moj Uroše kad je Zige prvi. Kad je ovaj Betonko prvi. Znači, nas dvojica treba da izbišemo Ivicu. A joj, ovdje slovati. Stižem ja njega lagano. Aha, sad kad te slova stičeš pomalo sutra. Ti mislio sam da ti padaš tu, ti ne znaš obodiš po off-road. Vaj, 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 vaj. A ja sam gori od tebe. Gdje su ovo odradili? Gdje su ti odradili? A što si jadan, Igore? Mater, bezobrazno, stvarno si jadan. Jebat ću ti, mater. Smaraš, Jovana. Dobit ćeš ban, molim. Ne znam, nemamo taj program. Nemamo, Jovana. Novu S, nemamo. Imamo Superstar i Star TV. Nemamo Novu S. Pa ne možeš da gledaš, kucaj na YouTube-u pa gledaj. Nemoj da me smaraš. A meni ko reci da ti meni koji si? Vidimo. Što će ti sad izgurati? Sad ću vidjeti. Vidimo se, Nubaru jedna mala. Ajde, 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 samo već, sad će ti izgledati. Nećeš mi stići, kapiraš. Aha, opšten, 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 već, čebat ćeš se ti ne. Stoju! Viš siti će, pa pridaj, Zigonja. Jes. Prvi da, sam. Pa znam, brate, ja sam se izjebao, ja uvijek mislim da je... Nisam hvatio checkpoint. First and first.
contrast. Vidi. Ja sam drugi. Ti si Uroše jadan. Betonko. Au, Zigi. Sad bi trebalo da pusti neku tužnu muziku. Poznati mi. Gledaj ga kao sad. Dobit ću 1000, kladio sam se. DNF. Kako jadan lik. Joj, treba sam uđi dobio BRP. Rank sam 40. Ula. Dalje, brate. Jesi joj? Ali brate, užim ti ista kola, ja sam sad išao sa ovim klasičim. A stavi te, brate. Da neki, hoću neku sa... Pa ne veze te bro, i ovo je zanimljivo, samo idi sa normalnim auto, nema ići to nabuđeno, brate. Ono, idi s klasičnim auto. E, koju ćemo sad? Ajde. Ajde... Ajde skroz donle levo ovo. Ne, ovo je s biciklama, ne! Ne, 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 ne. Ne. O, Igore. Nisam znao. Ajde, si znao. Ajde, možda sad jebati. Uzmi biciklu. Uzmi nabuđenu. Imam i to. Električnu. Imaš. Da ću pokažem, ozbiljno. Ajde, startaj. Diego, nemoj da ulaz ovi Amerikan. Kikovat ću ga, koji ti kurac. Ajde, kikuj ga odmah, brate. Ajde, start. I ona gasi to, čuje se na streamu, jebem ti sve. To su nabuđeni motori. To ima nabuđeni, evo, sad ću vam pokazati. Ajmo ready, dečki. Sad ću vam pokažem kako se igra. Ukapit će mi vrata. I'm ready, guys. No, ja sam ready. Jesi isključio ovo vozilo? Da vidimo. On ima, ajde. To, jedva čekam. Samo vam kažem, traffic level je high. Ajde, opšta, opšta, svatera. Opšta, opšta, sve igra. Samo vozi. Ako sam ja poginuo je. Ja sam isto. Put, ot. Koliko je dobra ova trka, bravo Zigi za trku. Samo da negdje neka pravina. Te bra, udara sam glavom u vrh gore, plafon i poginuo. Diego vozi po jajima. Ne razumijem. Ne razumijem, ne jedno niš pogine. Pa obično neko vozi ko po jajima, vozi sporo, ja ne vozim sporo. Nego šta, ne razumijem.
A da, imam negdje neka pravila. Krije put sam poginuo i stigao sam Diego. Ovo je stvarno sam moto Diego, ne može još. Bukvalno, vrate, vozim ko po jaju. E ovdje, ja sam vas ti. A ti ih kaže, samo vozi, samo vozi. Opšte, opušteno, opušteno, sad će on, samo što nije. Jedan checkpoint se ispravio, znači jedan. Ziki, ja tebe ne vidim u zamene. Majku ti lud. Koji jedan, sunce ti, ja ne stoji jedan. Dobro, dobro. Ne znaš ti da brojiš, broj je to opet. Dobro, dobro, samo ti zada, evo. Sjebat ćete se u nuk. Betonko, beton. Jebe mi ti sunce kako sam se slupao u banderu. Ja ga betonko iz Ostvadića. Lazare. Molim. Podsjeti me da se stavi ova kola, da te lakšiš. Nemoj živor, pogubi se u savrađaju. Po majmu liftu. Nije to da, ja idem bukvalno. Kake, retarija, ovaj fore. Lik samo lik bukvalno samo skreće na mene. Po majmu liftu. To su te dole fore u smrdanju. A ti iz Osladića na Đurđu. Ajde, vi smrdanju. Ja, evo ga Betonko dobio od NF. Aj sad. Mamu, ti jedan pobedio. Daj da dobije DNF, daj da dobije DNF. Ajmo. Ja sam od... Evo ga Betonko. Vidi ja ga gore igu. Te vidi kad je čuo DNF. Kaže, imam nabuđeni. Kao, samo vidite, samo vidite. Bravo, kad sam se jedno sjebao i deći put. Ajmo, ja mislim se ga ti... Boga mi... Nije, nije, nije. Uuu, knap će biti. 3, 2, 1... Da stari, da seko je. To je to, Betonko iz Osladića. Kasno Marko na Kosovo stiže. Aj ponos tri, aj ovo ponos. Ne, čekajte. Ja sam se dugo vidio. Gospodin. Čekajte, nemojte da birate trke dok se ne dogovorimo. Ajde, like za trku, dobre trke. Do ja, evo like. Čekaj, ajmo. Taksing, ajde taksing. Kakav taksing? Neću ovo sa avionim. Da vidim šta je, ajde da vidim. Igor, hoćeš ovo neku random trku. Ja sam random stavio. Mene izbacilo, ja sam GTA Online mi piše. Pa i svima treba da piše. Joining piše, sačekaj. Evo. E, Diego, stvarno vam nisam. Da imamo šta je ovo. Ivo je te ono u krugove, gdje ideš. Kikuj ovo, kikuj ovo. Kikuj ću i sačekaj. Evo, Betonko je zabetoniran, je red. A gdje si Betonko, brati? Igor je imao gore snijega. Tačno da me ovaj lik nije sjebao, nego, brate, ja gaši, lik stoji u mestu i samo jednom lik ide, skreće na meni udara. Uzbiljno, nemoj zabaviti. Ja pa ne smatrali, to je tačno za mene, nije zezno. Gdje je to bilo, u Osladiću, kad si krenuo skreće? Ne, to je bilo k tebe na smrdanje. E, moj Igor, ne daš ti ništa. Ajmo, dečki, redi. Igor, Igor, moraš ti još leba da jedeš. Ne vredi. Igoru je dobro kad... Joj, znam ovu trku, ova trka ne bude. Trka voziš ovdje u krugu. Nije, ima ih još. Različno. Ovo je uvijek uzme boost, klepac. Mala je trka. Milja i nešto. Kasni veliki vrtim gore na... Na, kako se je, na pričacu. Sanja trka, to rada.
Vidi, pokušao da me stigne. Brate, auto ne može skrenuti. Sigi, brate, na pisti! Na aerodromu, on je našao zid. Na pisti! Ne, bram, ja klikćem levi klik, neće. U levi klik, šta će ti levi klik? Ma na OA, bre, na tastaturi. To je levi klik. Pa da, za levo da skrenu, neće se vrća. Da, samo u krugu, pravo udoš. Neće funkcije da radi. Evo, Igor je u stvortu glici trenutno, gledaj. Brate, u kojoj si ti ulicu, Igor Ivlicu, dobar? Samo reći ko je. U LOLu. U LOLu. Igra žanora Drake-a, samo on treba pokazao šta je Drake. Nemoj da ga pričati Diego, on to ne zna šta. Kako sam ga outplayao danas, znaš li? Diego. Ne. Ajoj. Ja, imaš te moći. Imaš te moći tu, znaš, u igrici, znaš. Da, znaš, imaš moći. I meni dolaze moć za 15 sekundi. Jeste, može za 20. Ja njega vozom sa 300 HP-a dešujem kroz njega desno na kraju kod imut i ubijem ga. Jes, jes. Znači ona se jednom vidi, odmah. Ja, ja. Znaš koliko lik igra LOL? Igra LOL kad znam za njega. Pa i najboljima se desi da kiksne. Jebe mi ti mater. Jebo te, Igor, ne možemo me presti, ja ne znam gdje ovo. A Igor je navikao. Pa te brao sam treći krug. Betonko ga zabetonira. Ja sam već četvrti. Ješi, kako ga ne visi. Vidim te na vrhu. Bukvalno Diego izlazi iz krivine i ja ulazim u tu krivinu. Ali znaš što je problem, Diego izađe, ti ne izađe. Pa stani, ne razumiješ što je to toliko sad smješno, treba se smijeniti. Rozbiti. Mislim da znaš smijeniti. Igor, Uroš ima najbrži auto, zato je... Zato je prvi, ne mogu da ga stignem. Igoroš najbolje vozi. Igor ima najbrži motor u početku. Ajde, Igor, kreni se suprotno traku i slupe Uroša, molim te. U prošle trci je on ima najbolji auto. Misliš motor? Ali je izgubio trku i te dobio DNF. A najveće kad smo počeli kaže idite vi, idite vi. Veš, da se nisam udario onda na početku sa tobom i da sam nemio pres auto udario. Ja sam se udario tri puta. Bio posljednji, na kraju prestigo i tebe i Diego. Završio prvu. A ti dobio od onog fubaja moja. Ne vredi. Nije sve u nabuđenim stvarima, Igore. Treba imati skill. Jovo. Al ga knap je Diego, gledam ga. Ušao je ovo. Ovo je, ja ga Zigor dobija. Hoće li ući ovaj muči? Jao, ajde uđe, molim te, nema da smaraš. Kako, ajde priđa da se ne izjeme. Ja sam teo malo pomalo, ali ne može, u ovom gurma. Ma, mnogo ti jak auto, ne može staviti. On ma ga trze. Ovako sam to uvijek. Ne, dislike za trku. Stani, nema ništa. Ajmo ovo donju desnu. Ne, igrao sam to, sranje. Ajde, Neon Mountain. Ajde. To je s avionima. Jest! Ne ovaj. Ja ću biti DNF. Kao nisi do sad. Ovo znaš
znamo naprijed, vođem avione. Ti ovdje nisi mogao da poginješ, ti si udario u zid. Aero, alo. Ti si našao zid i udario u zid. Samo čuti. Ja ne znam da je ovdje zlupo na kolano, kaj si vidjeti. Start. Spustim svoj taj inverter. Stavio sam da nema kontakta, da znate. Uvodično. Uuu. Ma nisu ovdje. Ja, Vigor, uzima stane njegov nabuđenje. A jeste, vi uzimate te krše. To najglupi motor, man. Uzima motor, ja ne uzima... Joj, izvini, Igor, nemoj na sreć, pomogim te. Ja sam ready. Ja sam ready, čeka se gospodin. Neko nije ready. Jesu, svi su ready. Šta je ovo muku ti jebe? Oj, ovo, brate. Kako ovaj uvijek uzme turbo start u njim? Na jebom. Refleks, baki, refleks. Ajde, još sam nikom zujali, samo idem sad kraj. Ovo je najjači motor u igrici. Sam gozi. Rana, smanji to, kret. Ovdje će vam se smučiti. Ja sam eksplodirao već. Ne znam, ne znam da vozim, brate, nisam nikad vozim. Nije. Ne znam da se spušta avion, to mi je interesu. Na dole. Alto F4. Nema, dobro, F4. Debra, lepo te pita. 4, 5 i 6. Na petici skušu zove. Znaš koliko žurim u Roše? Ja sam imaš tunel, jebem. Žurim veoma brzo. Talas je lupaj. Znaš koliko sporo ovo ide, jebate. Dobra ova trka, majke, sviđa mi se. Hvala Bogu, evo me na čamcu. Nije čamac. Nije čamac, ovo je gliser. Nije ni gliser. Ovo je malo kod Vikivera, ovo je mu pravi motor, tvoj je nabuđen, tako. Čiji? Moj! Šta pričaš? Otko meni motor, ovo što ovaj motor ne čamac. Ne. Koliko dobra trka je.
Ma ko je kasio? Da sve su sem tebe bile kurve koji sam video. Da, ja. Ani ja nisam. Na sceri opet avion. Ja sad prolažim kroz ove koci. Au, brat. Stiđaš ti da lučim. Volim ovo. Ovaj govori samo boli mu, a u sebi plače najstrašnije. A u sebi... Što mi plače? Ovo kurac. Spustim se, aj, stavim kačka kao igra. Nema, sad sam na motoru. Niste ni daleko baš. A ti ćeš op sad ovo ime, znaš? Znam. Ne znam. Ime ti maj, Milo. Kako se ove krugova? Jedan, brate, nego je dugačka trka. Kakva dva kruga, jesi lud. Ok, ajmo da pričekaj, boli te, bat. Zdravko Čolić, otkud ti ovo? Ajmo opet motor. Gle, sad jedem. Ivana, slušajte svi, gleda me 5000 ljudi, znači nemoj da sereš. 5000, ne gleda me ni 500, nego... Igor je opet dobio jednu sve. Pozdrav za Munđu. Ne mogu vera, Igor. Može, facecam, da otkrijem, facecam, DNF. Igor dobio DNF koliko je jadan. Kako? Poslednji. To znači da istekao mu vreme nije stigao da završi trku do kraja. Je baba, kume. Evo ti ga. Ajde, ajde, mi misli neki, hoćete? Ajde, hajs neki. A nemoj, vrati se strane. Bolje ovo. Ajmo još koju, ajmo još koju, čekaj, još koju. Ali ško, ovo, ajde ovo, ovo boli se. Ajde ovo u sredini. Ne, ajde ovo, ovo, ovo. E, to, to, to. Ajde. Sa fićama. Ja ne mogu da se pomerim. Ja... Ti si... Hemoroid. Kikuj samo... Ne možeš kad nijemo postoje. Ne, da, nisam ja. Hoćemo da izađemo? Nećemo, bro, da igramo ovdje. Daj, ne uzebalo. Idemo da igramo trke. Ajmo, hajste. Može. Aj, odjedno ako Igor ne bude oči. Evo ga, Neša, ga čuješ? Šta kaže Nele? A? Šta kaže Nele? Ništa. Kaže gaz, kaže samo. Jel ideš posle ove? Što lažeš? Dobro, aj. Dobro, aj idem odmah. Vamo nas. Što ste niste na novu kontaktu? Pa nisam ja host, lično. Što, samo gura, gura, gura. Tu ga je... Ali ide fića majke, kako da...
Diego, to tebe teleportuje. Dobra, to nie trzeba. Ty si prvi u Rusia. Jok. Koku! Imamo isti auto i tvoje brže, pa oni. Nemo, a što si jadan, jebe mi ti u što volim. I ti si prošao jadnica. U što volim, jadniče jadni. A te bit ćeš posljednji, sad i treba. Si jadan. Ti što je preko kurve. Ja sam četvrti. Joj bože. O, jebem ti majku kuvodac. Šta je jet? Ne sedi, ne sedi. Jetpack vozim. Dok se sve upale ljudi. Kao avion da voziš, jel to? Kako se spuštam? Meni se na 8 ne spušta uopšte, nam se diže gore. Kako glup, brat. Ja su left za ovo. Pa mi gore, ajmo govorim da ti ništa ne može da vrati. Pametni, čuti. Ja sam prvi put vozio ovo pa sam se snašao. Letim! Leteći auto neki, koji kurac. Molim te, siraj kraj, sudija. Da pobedi. Ko je prvi, jesi ti Diego? Da. Možeš i da polomiš ovog, treba mi za transmission. Sad će kraj trke. Šta je ovo, majka? Ovaj auto mi se opasno sviđa. Šta vozim sad? Brate, sam se slupao. Ajde više, šta mi loadinguješ ovoliko? Ajde beš. Koji si ti kraj? Si to mene čekao? Uroše! Uzeli da je neko left. 35 ili ovo? 60. I da je nešto normalno, neće se vrati, ovo je stvarno... Šta se desilo, ljudi? Ne čuo se sećale nervije. Jeli? Aj, dislajkujem ovo. Kako je? Diego. Šta se dešava? Diego, gde si? Ne znam, brate, prstilo se otišao, kurac. Bio sam prvi i ti si me čekao. Diego. Molim. Gde si? Ne znam, izašlo mi, brate. Kako ti izaš? Ne znam, sad čekaj mi što se dešava. Ajme mi da nešto moraš ovo. Ja sam izašao. Nisi izašao. Izašao sam. Pomešaj ove ljude. Kože se kakavno. Jel igraš, Diego, jel ne igraš? Jeli? Igor, jel igraš ti? Mhm. Dokle? Jeli? Dokle hoću. Šta je bilo? Dokle igraš?
Ko? Ti. Gasim stream. Što? Dosta, brate, secka mi ovaj jedan internet. Laku noć. Ideš?